Naziva princezu. Sjećaš kad je bilo pitanje da je otac nešto napisao kao pismo? Da, da, princezu. Sjećaš to? Da, da. A oni nikad me nije nazvao tako. Kad su ti rekli, Anđela, sve si imala, nikad te nismo ništa, ti si i tad. I ti si na neki način neki strah. Evo ti dam četvrtku od moje godine nešto. Mislim da sam čutala. Tri rečenice ima, nećeš obi stvari, nećeš obi stvari. Oni ti pitaju i odgovaraju umjesto da. Ali otac usadio takav strah. Vidjela sam. Jer ne može samo da to bude rečima, pogledom. Čuješ da su se svađali po kući, bacali stvari, a? Da. A ne, okej, okay. Svi to na neki način prođe ovdje. Može ti usadi strah na... Ko bre proće bacanje stvari? Pa će deca da ti prisustuju, da se s mužem makljaš i da bacaš stvari. Vidiš ti, ja nisam to prošao. Meni su kad sam imao 16 godina se posvađali, ja doživao fraz. U 16 godina. Posvađali to se posvađali bez krupnih reči. Ona se tek u posljednje vreme opustila. Malo uzbojeno. Ali vidiš da sama kaže da treba pritisati. Znaš koliko mi se stvarno me guši, me gušilo je bilo na ovog ne kažem koliko me guši ove stvari. Ja sam rekla da ona ne možda ima nekih psiholoških problema tek ona. Ja sam znala, koliko puta sam s tobom rekla, Anđela, ima nešto priča i reci, ja vidim kad ti je ovako... Ne znam, poenta je da čujemo. Nek oni napolju pričaju, nije emisija produžena zbog komentara palamuda za stolom koji se ne razumeju ni u sopstveni život. Da se laže, da uvijek kad ovo razumeš da demantuju se te stvari, da mi se pravi. Sramota ih je. I onda mi povijem, ja najveći krivac, da si barem stala da kažeš, ajde, razumije, pričat ćemo kad izađeš, razumeš? Pričat ćemo kad izađeš, ne podržava, pričat ćemo kad izađeš. A šta će da pričaju ako nisu neki koji komuniciraju s vama kao sa decom? Mislim, kad imaš žive roditelje, jebe u mater, svaki roditelj normalan bi tražio problem. Iako vidiš lupom, ja znam kod moje dece u razredima... Kako god da imaš obaveza, deca... Ali Milan, ona je mogla meni da kaže, razumiješ ćemo problem, a ne da mi kaže, evo, odrekli ćemo se tebe ako to ne uradiš, razumeš? Znaš, ima se odrekne, evo, ako to ne uradiš! Da li to je mnogo isključivo u odnosu na to? Svaki roditelj mora da primeti ti ćerka kog žena ili sin, da razredne starešine zovu. Ja sam imala to kod dece u razredima, takve dece je bilo kako hoćeš. Naravno. Pa se zovu, pa sastanci, pa se roditelji uključe. Pa se radi, pa psiholozi. Pa su problemi u porodici, da li je narkoman, da li je alkoholičar, da li se biju, da li... Jer tanko je ta dečija duša, to su opasne godine. Kako nije? Još je on dečko sad u pubertetu. Ma to kaš. 14 godina. Možda nije bilo to što je ulazim, onda mi je kako ću ja bez tebe sada, Sevko. Razumeš, Panja. A ko je onda mogući potencijali da mu šalje ove linkove na telefon, to društvo? Pa ovo to društvo iz razreda. Da on sad prolazi pakao. To sigurno. A deca nemilosrna, deca šta on vidiš da je bio samo sve, da mu je ona bila sve, sve je njoj. Sve! Sve se njoj. Ja sam sve njemu bila, sve bre. Sve! A onda ovo može jednostavno se kaže zanemariva na deca. Jer pare ko pare, koga to interesuje? Ima mnogo takvih primjera, to milion. Meni tamo baš mi hvalila Milena, naravno oni smo drugarica, pa se ja grli tako da s njima i kao, no što se ti tako ne kaže? Ne bi se tebe zagrila, ja sam tako je moram tu pažu, volim da se grlim, znaš, konstantno. Znaš, sad bi tebi se zagrila, Vanja, tako sam ja, volim da se grli, volim to. Pali ti ta paža. Pa, ali mi. Znaš, ja sam bojan i kaže da me, kad kaže ona meni, na primjer, kako teško, zašto trebaš, ja bih vraća da meni kad ne zagrli dva minuta, meni to fali. I te njene promjene raspoloženja, ti njeni histerični napadi i to sve. Psihološki problem koji ona ima, koji je evidentan. Tako i to se vidi. Možemo je da si po 19 godina da ima psihološki problem. A pritom je, a pritom, ne zaboravi da je ona pričala ovde da je taj dečko istukao to. I da tu ima trauma isto ta. I su to, brate, zebancije. Si primijetila kad je... Kada je desilo da si ti pobegla i da si otišla kod tu dečku? Ne da sam pobegla, ne da sam pobegla, nego da... Dobro, da si bežala iz kuće kad... Da te stvarno desilo to da te taj dečko izvonio? Jer su oni to znali. Jesi se žalila mami, jesi joj rekla? Tek je stavili, nije znala. Neću pričam o tome, to mi baš onako, ne želim ovo što da pominjem sad te stvari. Jesi ti sećaš kada neka bude dreka nešto, kada bude tu neko krene da nas skroz se skloni tamo, koje garniture ode. Znam, to sam ja videla s tobom. Ili stani iza nekoga. Tu galamu i da ne trpi taj...
Jer je logično da u nekom tom adolescenskom dobu kriješ se od roditelja. Ko nije krio da puši, ko nije krio u šalcene, ko nije... I kome ne proverava majka torbu, da li imaš cigare i da li hukneš ili... To sve normalno. Ne, Keva kad je uvodila da puši, znaš što je uradila? Kupila boks Malbora i je rekla, zvore, zapali. Ako žena ne puše, a ne puše, zapali. Jedno me terala, palim jednu od drugu, dok se nisam šlogirala, druže, popušala sam 2,5 kutije cigara. Kad si ti klinac, a u školi popušeš 5 cigara, razumeš? Ali opet i kazna, ali i odnos, priča, objašnjavanje. Da, kako da ne. A onda tebi usade iz nekih takvog gluposti takav strah. Hteo ti to ili ne? Vidi se od starta da ona ima neki strah i nakupo. Dečaci, zato ja ovo sve pitam, su mnogo negde slabiji. Ti misliš da su fizički jači kao pol? A zašto će sad ovi ovde da skaču i ovo sve? Šta će prvo da ti kažu? Prvo će ti reći to da... Kako mi tebi da verujemo sad to što ti pričaš kada si ti lagala, slično si pričala za Bojan? Ili Vanja, ili... I kao, sve ako ovo istine, što ovo sve pričaš na televiziji, i da li to koristiš da bi sebe opravdala za odnos? Ne, možda što je nonstop, ne mogu da stvari što ja pričam, to je problem, ne Bojana. Da, i kad se kaže patološki lažak, to je dijagnoza. Ide se u centar za mentalno zdravlje, gdje psiholozi radi s decom, traže razlog zašto lažeš, ja kažem, Luka, ovo je zelena. Traže uzroke, jer to su sve psihološki problemi. Nikad se nije rodio kao lažan ili kao pošten. Postoje neki razlozi, neke vrste trauma koje ti izazovu neke stvari, odbrana. Neko laže da bi se branio, neko laže da bi mami dao istinu.